Fantastične sudi sami. Ajde, Ante, ajde! A ja vas vučem. Ovo je zakončeno. BBC. Ante. Slušaj, meni se mora do bloka me malo ono, znaš, preko da pazi na to. Prijatelj, koja televizija? Koja? Za privatni arhiv. Daj, voli, šube. Poznat mi ovaj
Šibenika, jel da? Kolega, i mi smo put.